U programu. Ja obožavam šizofreniju porodice Bošković. Dobrodošli. Ja sam inače onomad još kad je išla na RTS-u bio oduševljen tom porodičnom serijom. Negde sam našao kao preplet između mnogih domaćih sitkoma, a vezanih za porodicu. I najbolje od toga što stvarno je sve vreme osmeh razvezan od uveta do uveta, lakše je smijeti se drugima nego sebi sami. To nam je bilo. Dobrodošle. Bolje vas našli. Same se grabite za reči, neću ja da vam tražim koja će prva, koja će druga. Ali ajde, na primjer, ajde. Katarina Ralević je tako. Dugo nam je trebalo jedno ovako. Kad kažeš zadužena za kreativni koncept i za pisanje scenarija, nisi sama pisala, ali otkud i kako želja da se piše o jednoj porodici Bošković? Znam, zbog mene. Ja sam Boško, ali dobro, inače. Pa, pre svega hvala na pozivu u emisiju. Seriju smo pisale zajedno moja koleginica i prijateljica Nina Džuver i ja. Ideja da napišemo je krenula od toga što smo generalno nas dve velike ljubitelje sitkoma i onda su nekako Boškovići nastali kao neki naš odgovor na naše omiljene strane sitkome, kao što su Prijatelji, kao što su Seinfeld. Dobro, ali da ti kažem nešto, i mi koji smo onako... Ja nisam nacionalist, malo sam patriota, pa tu ima malo i pozorište u kući, pa ima malo otvorenih vrata, pa ima malo svega od onog, pa ima malo Ljubav, navika, panika. Ima svega lepog iz ovih prostora kada su porodične priče u pitanju. Dosta smo se vezivali za te serije koje si upravo nabrojao i nekako smatrali smo da bi lepo bilo vidjeti jednu atipičnu srpsku porodicu koja možda nije, kako kažem, najtradicionalnija u tom nekom smislu patrijarhalnom. Tata je glumac, pa prosto nije neki onako, kako kažem, tipičan srpski tata. Mama koja se sa 40 godina vraća na fakultet, dobili su decu dosta i mladi, pa su oni sad već i tinejdžeri. Ali opet nekako imaju iste te probleme koje ima svaka druga porodica na Balkanu. Ja hoću ti kažem da baš mislim da je tipična srpska porodica, zbog toga što smo mi često vezani za stereotip koji održavamo, na primjer, 20-30 godina. A u stvari možda su nove porodice baš ovakve i liče na ovu porodicu Bošković. I na sreću ili nesreću uvijek imaju neku tetku. Tako je. Nama je cilj bio zapravo da stvorimo jednu seriju koja će okupiti celu porodicu, i malu decu, i veliku decu, i roditelje, i baku i deku, i da mogu svi zajedno da je gledaju, a da nema tog momenta kao, sad je neka scena koju bismo morali da prebacimo zbog dece. Nego da jednostavno može cijela porodica se okupi na kauču, kao nekad, kao mi kada smo bili mali, i da gleda seriju i da ih stvarno i nasmeje. Jedan od glavnih utisaka, apropo toga, je kad je tek krenulo da se emituje, koji sam ja dobila, i to mi je bio jako lep komentar, kao sjajna je serija, konačno vidimo boje na ekranu. Zato što se nekako krenule su da se snimaju jako dobre serije, kod nas i puno se snima i sve, ali malo je u nekom trenutku zafalilo boja, zapravo zafalilo je komedije, jer sve su malo to, krimi i akcija i onda... Malo siva zona. Malo siva odela, ona sivi kaput i sve. Nemojte, ja nisam sivo, ja sam ovako military brown. To je drugo, to je drugo. Ali i onda stvarno je nekako veselo različno, razdrgano, pa valjda ljudi to vole da gledaju u ovom nedobu. Meni se učinilo da je to ono što je nedostajalo. S jedne strane, opet, jedan dobar deo novih lica, jedno njih si ti, bez obzira koliko dugo si tu, ali sa druge strane i taj brat i sestra koje su potpuno novi, sveži, neobični, drugačiji, a u skladu sa ovom novom generacijom, i potpuno šizofrenični par, Raša i Nataša. Znači, eto, sama ta struktura te porodice je već ono što je bilo. Imam utisak da je dobro prošla bila u prvoj sezoni na RTS-u. Jeste, lepo je zaista prošla. Mislim, stvarno ne mogu da... Mi smo preko milijuna gledala, pa u prime time-u stvarno... A ko je onda bio razlog da u drugoj sezoni ona dobije jedan termin koji...
nešto 11 prepodne i ne dobije to? Mislim da je razlog bio to što smo se i preklopili sa nekom drugom serijom i onda je prosto... I znaš šta je dobro biti za naše gledalce? Što ako budemo gledali obe sezone, oni će premijerno gledati drugu sezonu na kanalu. Jeste, i meni je jako drago za to. I ja ću onda gledati tu, pošto 11 sati nikad nisam ni stizao. Ili sam bio na poslu, ili nisam bio kod kuće, tako da će imati priliku. A još se su gledali, sad je prošlo dovoljno vremena, pa su mogli da se zažele i da gledaju ponovo. Dobra, reci mi ti, ja sad ovako, ja već kad nabrajam te likove, ja imam osmeh na licu. Kako je bilo raditi u toj ekipi? Jer moram da kažem, osim onog nekog osnove te porodice, van serijski spisak glumaca se pojavio u toj seriji. Bilo je sjajno. Meni je glavni utisak, to smo sad komentarisali, koliko smo se smejali dok smo radili. I zaista nekako je sve išlo sa lakoćom. Znači, Katarina i Nina su i bile tu i onda smo, one napišu, mi probamo i na tim probama mi se siti i smejemo i tim forama onda nastaju neke nove fore koje se ili urade ili ne urade, ostaju samo za nas, ali je toliko bila lepa atmosfera da je bilo, pa je onda bilo nekako plodonosno tlo za rad. I to je jako važno, da se cela ekipa složi i da svi imamo isti cilj. A isti cilj nam je da uradimo dobar posao, ali da za Boga provedemo lepo vreme. Ipak smo provodili po čitav dan tamo što bi napravili sebi paka od života i ne slagali se. Da, da. Cvija, Anica Dobra, onda ajde da kažemo još neke od... Đorđe Kadijević i Silma Mahmuti, Seka, Sablić, Seca Bojković. Tako je, Bojan Dimitrijević, Isidora Janković. E sad, naravno, moram da dodam i da... U epizodnim ulogama. Da, moram da dodam da je zaista u te 84 epizode, mi smo skoro u svakoj epizodi imali jednog ili više gostujućih. Dobro, Jelisaveta Rašanić se zapatila u nekoliko epizoda. Tako je, znači Jelisaveta Rašanić imali smo... Nenad Jezdić, Vojin Četković, Gordan Kičić. Branka Katić, bio je i... Tina Čurović, Cile Ilić. Tako je. Sad više ne mogu misliti da se sveti. Petar Benčina je bio isto. Sa sel, Južni vetar, sad mi je stao moza. Midrag Radonjić, tako je. Meni je to jedna od omiljenih epizoda. Da. On koji glumi srpskog seljaka došao da pokupi svoju mladu kojima je pobegla. A zato što je bio drugačiji od onog što smo navikli da ga gledamo. Ali ja mislim da smo svi mi imali prostora da pokažemo i nešto novo i nešto drugačije u odnosu na sebe, u odnosu na svoje prethodne uloge. Kako si ti pokazao nešto drugačije u odnosu na sebe kad si bila trudna? Tokom, jel si bila trudna? E, to je zanimljivo, zato što sam ja bila trudna tokom prve sezone, dok smo snimali. Stvarno sam bila trudna i tad smo krili stomak. A dolazila si ovdje kod nas. Jer tetka Olja tad nije bila trudna. A onda u drugoj sezoni, kad ja više nisam bila trudna, e onda smo mi pravili stomak jer je Olja trudna. I onda ja potpuno više nisam znala ni kad sam trudna, ni kad sam se porodila, ni šta treba da radim. Ali ne, to je bilo sve kao ljudi što ne iskoristi smo onoliki stomak. Ne, tad smo ga krili, a vamo smo ga pravili. Pa nije kome rečeno, nego kome je suđeno. Jedna od duhovitih epizoda je Nataša Marković na harmonici. Mislim, ona to i prima. To je moja omiljena epizoda. Da, ona zna da svira inače. Ma zna da svira i zna i sad da pera te. Koja je nastala i ja se stvarno radujem, pošto to je jedna od epizoda koje su bile u drugoj sezoni, koja je nastala tako što sam ja saznala da ona svira harmoniku. I meni je to nešto bilo u glavi danima da ona žena svira harmoniku i da mi to prosto moramo da iskoristimo. Jer kad imate 84 epizode, vi više ne znate. Pritom svaka epizoda ima po tri radnje paralelne, više ne znate šta da napišete. I ja sam imala samo u glavi nju kako ona svira tu harmoniku i to je moja omiljena epizoda. Nisam izvala, mogu si mi da ti kažem još par nekih situacija kad je Nataša upit pa da to staviš u sebi, ali dobro. Ništa. Dobro, sljedeći put. Večeras od 20:30, porodica Bošković na kanalu K1 i meni se evo od mnogih serija, to mi se baš dopada što će ići kod nas. Nekom drugom prilikom pričat ćemo i o ovoj tvoje predstavi koju igraš sada. Ne oklevaj, improvizuj. Pa ja treba budem deo predstave. Slobodno, ali slobodno, zato što to jeste koncept predstave. Dakle, to je, uskoro, bliže nam se 100. izvođenje, to je isto važno, kažemo, to je doktorski rad našeg tadašnjeg asistenta Srđana Karanovića i mi smo to radili u prvom semestru 4. godine. Prošli smo niz različitih vežbi i mi sada možemo da improvizujemo. Imamo predstavu koja je svaki put drugačija, ali zaista je drugačija. Ko hoće da se uključi iz publike, može, tako da svi ste dobrodošli, izvolite, uključite se. I zanimljivo je, ljudi dolaze po nekoliko puta da gledaju, da kao, ajde vidimo baš da li
Stvarno improvizuju, stvarno improvizujemo. Stvarno improvizujete? Stvarno improvizujemo. Evo, tipa ljudi, kako? Dođite. Imamo okvir vežbi, izađemo i pitamo ko smo mi, publika kaže, mi pitamo gde smo, oni kažu, ja kažem, imamo jednu vežbu gde Srđan stopira i kaže, dobri, šta sad? I sad ko iz publike dobaci meni sledeću repliku, ja moram da izgovorim, ja izgovorim šta mi kaže publika da izgovorim i mi nastavljamo dalje. I koliko, to, koliko traje ta predstava? Predstava traje sat i 15 minuta, sat i 20, zavisi kako se mi zaigramo, kako ne. Igramo je u Vuku i igramo je sad 19. u pola 8. Tako dobro, da izvolite. 19. u pola 8, improvizujno oklevaj, ja moram da dođem to da pogledam. Samo izvolite. Stvarno. Baš hoću da vidim. Igra cela klasa, svi smo tu i ko zna da vi završite? Mi se super se šalimo dok igramo. Jako nam je zabavno. Ljudi, hvala vam puno. Hvala vam za ideju da ćemo moći kod nas da gledamo tu seriju ponovo. A evo, rekao sam gledocima, priložio instrukciju da drugu sezonu sigurno ćemo gledati ponovo, jer nije išlo u terminu kada su mnogi od vas možda radili. Od 20.30 na kanalu K1, a mi sad idemo na reklame. Hvala puno. Biku Sky dolazi poslije kod nas.